Planinarska sekcija osnovne škole Milovan Glišić ove nedelje sprovodi akciju prikupljanja starog papira, a prikupljena sredstva namenjena su izgradnji planinarskog doma na Povlenu. Udruženje Povlen je obezbedilo neke nagrade za najbolje odeljenje, za najbolje učenike, tako da dva najbolje odeljenja koja najviše prikupe papira će dobiti besplatan izlet na Povlen, a 10 opet najboljih pojedinaca će dobiti tako neke prikladne poklone u obliku majica, kačketa i tako. Nastavnica matematike Milena Timotić kaže da su se osnovci angažovali kao nikad do sada i da je kontejner stalno pun. Mi smo u stvari dobili obaveštenje od direktorke da ove nedelje skupljamo novine za takmičenje. Pa tako što je kroz školu prošlo obaveštenje o reciklaži papira i onda smo se dogovorili ja i moji drugovi da sakupimo papir i tako da pomognemo recikliranju. Novine, knjige stare. Pa juče je oteran jedan kontejner, to je negde oko 1800 kg. Evo i danas su opet nakupili jedan kontejner. Seno 2, mislim, najbolje odeljenje na svetu. Mi smo doneli pun kamion i mnogo smo baš skupili. Mi smo radno posle njih, pošto smo doneli, znači, ne znam nije koliko dadno kola se ovde skupilo da donese baš za naše odeljenje. Timotićeva dodaje da su s provođenjem ove akcije imali nameru da podstaknu takmičarski duh osnovaca, dobro se druže i ono najvažnije pomognu izgradnju doma.